Danas je sa nama Jana Ruman, izvanredna u recitovanju, ove godine najbolja u Srbiji među recitatorima na slovačkom jeziku. Studira slovački jezik i književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu. Živi u Staroj Pazvi, gde je završila osnovnu školu Heroj Janko Čmelik. Bila je Vukovac, odličan đak je bila u ekonomskoj školi, a sada je student treće godine, prosek iz prethodne 2.9.2. Hvala što si u jeku ispitnog roka odvojila vreme za ovaj naš razgovor u našu emisiju. Čestitam na uspehu u recitovanju i novom uspehu u proseku ocena. Pričat ćemo o svemu tome, naravno počinjemo od recitovanja i od nekog početka. Kako si počela, ko je prvi uočio tvoj talent? Ja sam počela da recitujem još 2007. godine, kada smo spremali predstavu Sabirni centar. I tada me je Ranka Boranović-Lepšanović pitala da li ja uopšte hoću da se takmičim. Meni je to tad bilo samo prosto naučim tekst na pamet, izađem na scenu, izrecitujem i to je to. Imala si 7 godina? Da, mislim da čak i nepunih 7, da sam još imala 6. I eto, još od tog prvog takmičenja ja sam otišla na pokrajinsku smotru i od tada sam se svake godine takmičila i svake godine sam bila na pokrajinskoj smotri. Pa šta te tu privuklo? Kao da si slučajno, mislim, izabrala te Ranka. Da, sjećam se još kad smo spremali tu predstavu, Aleksandar Bako je hteo da ima mene i Janu Pokoracki kao neka dva mala anđela, koja to je bila jako mala sporedna uloga. Međutim, meni je bilo jako krivo što ja tad nemam tekst. I mi smo njega zamolili da li možemo mi nešto da pričamo i on je nama našao neku pesmicu od 2-3 strofice i od tada sam prosto ja se oslobodila na sceni i od tad sam možda čak i zavolela i recitovanje i glumu. Tako da, eto, od tada, međutim, meni je na početku, tamo od prvog do četvrtog razreda, takmičenje izgledalo kao samo neka velika igra, dok kasnije sam to već gledala kao takmičenje već i onda sam to malo i ozbiljnije shvatala. Dobro, podrazumela se da voliš da čitaš. A da li se sećaš šta te je prvo dirnulo kada si pročitala? Bilo da je to pesma ili neki prozni tekst, neka priča, nešto? Počela da čitam još kao jako mala i uvek sam čitala te neke dečije knjige. I sećam se da je mene dirnula prva knjiga Mali princ, što se većini deci uopšte ne sviđa. Meni je ta knjiga jako dirnula i dan danas je jako volim, tako da možda je to bio eto Mali princ. Pa jeste interesantno, više je to knjiga za starije. Da. Da, pošto je priča možda za decu tužna i tako nešto ima. Interesantno. A koju si pesmu recitovala ove godine? To nismo ove godine sam recitovala pesmu Julijanin ključ od Tomaša Račijaka. Dobro, kako biraš pesme? Pre sam birala pesme tako što kad sam radila sa učiteljicom Lidijom Gedaljovski, obično je ona našla nekoliko pesama i onda sam ja izabrala koja mi se najviše svidela. Međutim, sad kako sam starija, od kad radim sa Anom Simonović, mi sednemo i uzmemo brdo knjiga i onda čitamo pesme po 2-3 sata i izaberemo nekoliko pesama koje nam se svide. I onda od toga mi prosto u nekom našem dogovoru izaberemo da li je možda ova pesma bolja za moj uzrast ili možda nađemo neku pesmu koja se nam se obema svidela, ali prosto ta pesma se već godinama recituje i onda prosto odustanemo od te pesme. Također neke pesme su prekratke, neke su preduge, pa onda moramo to da malo skratimo. Dakle, ima tu svega, ali obično ja lično kad pročitam pesmu, pored toga što mora meni da se svidi, ja moram dobro da je razumem, jer ako je ne razumem, mislim da neće biti dobro na sceni. Imala sam, na primjer, neke pesme, pošto sam ja recitovala svašta, od priča nekih dečijih do balada, nekih ljubavnih, istorijskih pesama, onda pesme koje sadrže monolog, dijalog, svašta sam stvarno recitovala i mislim da mi najmanje leže ljubavne pesme i tu se uopšte nisam snašla, dok pesme koje sadrže dijalog i monolog mi najbolje leže. Tako da obično biram takve pesme. A to si rekla koliko treba bude dugačka i šta ja znam, da li postoji neka optimalna dužina, šta se traži na tim takmičenjima recitatora? Da, pesma ne može da bude duža od 4 minuta u mojoj kategoriji, to je kategorija srednja škola i stariji, dok u drugim kategorijama, to je od prvog do četvrtog razreda i od petog do osmog, tu je do 3 minuta. Tako da, to je prvo što moramo da gledamo. Pesme mogu da budu i kraće, ne moraju da budu 4 minuta, samo ne mogu da budu preko 4. I obično mi kad nađemo pesmu, ta pesma bude predugačka na 5-6 strana i onda mi moramo da skratimo, to jest da izbacimo strofe ili neke stihove koje se nama ne sviđaju ili koje mislimo da prosto nisu potrebne.
A imate to pravo, pa da, možete da imamo to pravo, to dobro što imamo. Da, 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 kombinaciju stihova. Znači, ljubavne pesme ti ne leže. Ne. Leže ti ove, kako se drugačije može reći, misone ili tako nešto. Pa da. Ti kažeš pesme dijaloga i tako. A koliko ti dugo treba da naučiš ove te stihove? Ili kratko, pretpostavljam da ti to brzo učiš. Pa da, zato što pesme se uče tako što se stalno ponavlja i stalno se nešto menja. Mi kad krenemo da radimo pesmu, tek dobijemo konačan rezultat posle možda, ne znam, nekog sedmog, osmog menjanja, jer stalno tu treba nešto da se doda, da se izbaci, nekad nešto prenaglasimo, nekad nešto ne prenaglasimo, tako da stvarno zavisi od toga i dok mi to sve promenimo, ja i nesvesno naučim pesmu na pamet. Nikad nisam uzela tekst i kao idem sad da učim na pamet, jer tako ja ni ne znam da učim. Ja i kad učim ovako i za fakultet i uživo u srednjoj školi, nikad nisam učila na pamet. Tako da to mi ne leži. To znam da obično obično se ljudi šale sa mnom kako ne znaš da učiš na pamet, da znaš 4 minuta da recituješ. Da. Tako da eto, obično je to kao kad učite pesmu sa koji imaju note. Prosto uđe vam i taj ritam i tako je naučite. Znači kao muzika. Da. Aha, pa dobro, interesantno je to. Svaka pesma da ima ritam i ovaj, pomenula si svog mentora, Anu Simonović. Koliko dugo radiš s njom? Sa Anom sam počela da radim od početka srednje škole, to jest od drugog razreda, jer u prvoj godini nisam recitovala. I nastavila sam sad na fakultetu. Tako da to su 4 ili 3 izvođenja sa njom. Ona kaže da je tebe pratila i ranije, pošto ona inače je vrsna u recitovanju takođe i voli to i interesuje se sigurno i kaže da s tobom odlično sarađivati i da zajedno birate pesme. A kako ti ceniš, mislim, kakav je njen uticaj na tebe? Pa sad kad sam toliko već, imam iskustva i starija sam, mogu i sama nešto da prosto da navežbam i ona je tu samo da mi da neke smernice, ali mnogo mi znače te njene smernice jer ona tačno zna na najbolji mogući način da me posavetuje. Koliko se dugo pripremate? Pomenula si da pesmu menjate, u stvari na različit način interpretiraš je dok je spremaš, je li tako? Da. Koliko dugo traje spremanje za jedno to ozbiljno takmičenje kao što je ovo republičko? To je ono, zove se Pesničar naroda mog, je li tako? Da. I traje već godinama. I ovo ti je najveći uspeh, to nismo naglasili, ali ovogodišnji uspeh je da si prvo u Srbiji najbolji plasman do sada. Znači, koliko dugo se spremaš? Pa, takmičanje obično kreće opštinsko takmičanje u početkom marta ili sredinom marta, a mi krenemo sa pripremama početkom februara, tako da oko mesec dana. Dobro, i to je dovoljno. Pa dovoljno je da. Koliko i onda se puta susrećete? Mislim, ono, jednom, ne, dva puta nedeljno, kako to izgleda? Dok sam još živjela u Staroj Pazovi, to jest dok sam bila u srednjoj školi, to su bile češće probe, obično 3 puta nedeljno. Ove godine, ja mislim da smo se mi videle možda 5 puta, jer sam dolazila samo vikendom i onda smo tad radile. Tako da, eto, ove godine najmanje smo i vežbale, a najbolji rezultat. Angažovana si kao glumica, pomenula si se tako i stupila na scenu i bila si najbolja glumica festivala dečjih predstava na slovačkom jeziku Triđe. Da li ti se dopada i taj način? Mislim, da li si razmišljala recimo o profesionalnom bavljenju glumom ili nekom scenskom umetnošću? Jesam, ja sam dugo i želela da upišem glumu i Fakultet dramskih umetnosti. Međutim, negde u 4. godini sam shvatila da ipak ne želim time da se bavim profesionalno i da glumom mogu uvek da se bavim amaterski. I onda sam se opredelila za eto, drugi poziv, upisala sam Filološki fakultet. Tako da, bilo je meni to dugo u planu, ali otišla sam na neku drugu stranu. Kako se osjećaš na sceni kada si, da kažem, u društvu u predstavi, a kako kada si sama? Jel ima razlike uopšte? Pa ima razlike što kada smo sa nekim na sceni, uvek ta neka druga osoba može da vas izvuče. Ako zaboravite tekst ili tako nešto, a kada se recitujete, vi ste sami sa sobom i to je to. Ali mislim da nema ovako neke prevelike razlike u tome. A jesi imala tu situaciju da treba se izvučeš na sceni? Ne, nikad nisam u stvari zaboravila tekst na takmičenju. Jedno mi se desilo da je bila prevelika buka u sali i da sam ja na sredini pesme samo stala i sačekala da se ljudi stišaju i onda sam nastavila. Tako da eto, ni to me nije nešto zbunilo. A opet mislim da
ako se pesma dobro navežba, ne možete da zaboravite tekst u sred pesme, jer prosto to već uđe u ritam i samo krene čim stanete na scenu. Kažu ovi profesori muzike i tako dalje, se najviše komponuje na ispitima iz muzičkog učenja. Dobro, to se isto meni više puta desilo da izbacim neki stih ili promenim neku riječ, ali ne znam zašto, eto, samo mi tako dođe, ali to me nikad nije zbunilo, tako da to je malo dobro. Malo si improvizovala. Da, da, da. Kada si pred publikom, da li te inspiriše neko određen iz publike, da li imaš neki osjećaj da se obraćaš nekome lično ili ti to nije potrebno? Nikad ne gledam u nekog specifično, niti u žiri, niti u, ne znam, mog mentora, nego samo gledam ravno u neku zamišljenu tačku i onda zavisi sad šta recitujem, ali obično zamišljam možda nekoga kome bih ja nesvesno posvetila tu pesmu. Tako da, tako. Pa to je dobro, mislim, čini mi se da je to dobro. Pa jeste, jer onda zamišljam tu osobu ili, ne znam, grupu ljudi kome bih posvetila tu pesmu i prosto onda još bolje iznesem. Zato, na primjer, mislim da nam i, eto, na primjer, sad, pošto je takmičenje bilo online, nismo da, imali publiku. Da, to je interesantno, da li ti to smetalo, pošto ste slali snimljene priloge? Da, nismo imali publiku ove godine, iako smo mi snimali u pozorišnoj sali i opet smo mi bili na bini, opet nam je falila ta publika, reflektor i aplauz posle izvođenja. Falila nam je i ta trema i taj neki adrenalin, jer prosto recitator drugačije opet doživi pesmu kad je i pod tremom, nego kad smo nekako opušteni. Ne znam, bar tako ja doživljavam to. To misliš da ti trema doprinosi bolje interpretaciji? To je zanimljivo. Ne sputavate. To je u tom slučaju neka kreativna trema. Ne sputava me. Ja uvek imam tremu, ali to je neka ta dobra trema. Jer, kažem, to nikad mi se nije desilo da sam pogrešila nešto, a opet dovoljno mi da taj neki, kažem, adrenalin koji me u stvari ponese da budem još bolja. To mi uvek svi kažu, mislim, sad mentorka, da sam uvek bolja na takmičenju nego na probama. Pa to je odlično. Da li to znači da si uvijek bolje na ispitu nego... Pa kako, kad? Dobro, ovaj prosek 9.2. Je li ti to bilo teško? Mislim, ti si, kako se to kaže, i govorila se redovan student, na budžetu si. Nije bilo toliko teško, zato što prosto pisala sam nešto što volim i što me zanima i nije mi uopšte teško da učim ovo. Pomenula si da nisi u Staroj Pazovi, znači ostaneš u Beogradu. Da, da. Da studiraš, pa vi imate redovno obaveze na fakultetu. Da, i sad kad je bila prosto ova situacija, moj fakultet, pošto mi smo u malim grupama i onda smo mogli da imamo i predavanja na fakultetu. I za vreme korone, da? Da, da, da. Nije vas tomilo, tako da nije, si išla. Da. Pa sad se već, znači druga godina, treća godina u stvari, već se na akademskom nivou baviš književnošću i jezikom, oblastima koje se čini da su danas malo skrajnute i da nisu popularne i da se više komunicira drugim sredstvima, pre svega slikom na društvenim mrežama i tako dalje. Šta ti misliš o tom? Pa to jeste tačno i u današnje vreme sve više komuniciramo u nekim skraćenicama. Da, i to između ostalog. Nekim stikerima. Emotikonima. Da, emotikonima. Da. Tako da to jeste tačno, ali mislim da što tiče baš književnosti i knjiga uopšte, da to nikad neće prosto umreti, jer uvek će se naći ljudi koji će čitati knjige i književnost će uvek biti tu prisutna. Pa dobro, i bibliotekari imaju takav utisak, mada objektivno koliko deca čitaju, koliko se čita tvoja generacija? Ja sam okružena ljudima koji stvarno čitaju, tako da obično svakoga koga sam upoznala možda ne čita nešto previše knjiga, ali uvek ponesu knjigu sa sobom na letovanje ili kad imaju slobodno vreme ili ako ih zanima neka knjiga ili neka tema, pročitaju knjige, tako da čitaju se knjige, samo možda ne toliko kao pre u tolikoj meri, ali čitaju se knjige i mi znači se uvek čitati. Studiraš Filološki fakultet, slovački jezik, da li bi radila možda kao pedagog, da li bi radila u nastavi? Još nisam odlučila, razmišljala sam o tome, ali mislim da me više privlači da ja budem profesor nekome kome slovački nije maternji. Tako da radim sa strancima. Kao što naši lektori nas uče, pošto ja imam kolege kome slovački jezik uopšte nije maternji. Ja imam kolege iz, ne znam, Kraljeva, Vranja. Tako da to je meni jako zanimljivo kako tim ljudima koji nikad nisu ni čuli slovački... Da, skroz im je strani jezik, da.
Da, to bih možda želela, time bih možda želela da se bavim. Takođe, zanima me i posao prevodioca. Sad sam se bavila sa drugaricom, pošto ona je već prevodilac sa hrvatskog na slovački, pa sam njoj malo pomagala i tu me baš, zanimljivo mi je taj posao. I razmišljala sam nešto gde bih mogla da upotrebim i druge jezike koje znam, jer na fakultetu učim i grčki, a od treće godine počnem da učim i poljski, tako da želela bih i te jezike nekako da iskoristim u nekom budućem zanimanju. Bila si na razmeni u Slovačkoj. Kakav si utisak tamo stekla? Kako studenti tamo funkcionišu? Dosta naših odavde studira u Slovačkoj, između ostalog, ide u srednju školu. Da, ja sam imala tu sreću da već u prvoj godini odem na razmenu. Međutim, sreće o nesreći što nas je uhvatila korona. I odmah posle druge nedelje su nas zatvorili u internat. Tako da smo onda naredna 2,5 meseca bili samo u internatu i slušali predavanja online. Svi slovački studenti su otišli kućama, tako da nismo ni stigli da se upoznamo nešto previše sa njima, ali smo ostali su internacionalni studenti, to jest studenti iz Španije, Francuske, Italije, tako da smo se sve vreme družili sa njima. Da li te možda interesuje akademska karijera? Rekla si, mislim, imaš visok prosek, možeš da razmišljaš i o tome, da ostaneš na fakultetu, da... Da, razmišljala sam i o tome. Budeš asistent prvo, pa posle, kako to već ide, profesor na fakultetu, da? Da, razmišljala sam i o tome, samo što je problem što nije velika zainteresovanost baš za slovački i onda nemamo previše studenata. Tako da... A koliko vas ima na grupi? Taj? Moja grupa, sad treća godina, 6 studenata samo. Ove godine... isto 6. Tako da to jesu male grupe koje odmah na samom startu primaju 7 ljudi maksimum. Tako da to je po mom mišljenju mnogo dobro jer se tako bolje radi nego kad su grupe od po 50 ljudi jer jezik je lakše kad se prosto uči u tim manjim grupama. A koliko ti pomaže sad da studiraš slovački jezik to što ti je slovački maternji jezik? I pošto ovde ima lokalizama i svega i svačega u svakom jeziku, u slovačkom, da li si, mislim, ne znam, da li ti to otežava ili prirodno je da ti olakšava studije, ali da li nešto od tih ovde pazovačkog, slovačkog ti se otme, recimo, na fakultetu? Naravno da mi se otme, to jest pomaže mi to što sam ja završila u stvari osnovnu školu na slovačkom i imam to jako dobro predznanje, iako mi u Pazovi ne koristimo taj književni slovački koji se priča u Slovačkoj. I desi mi se više puta da ubacim neku našu pazovačku reč, pa se onda malo našalimo, ali nije to neki veliki problem, jer obično mi pomaže to. Ja sam u veću prvoj godini bila jako, mislim, u velikoj prednosti što sam znala jezik unapred. Da, prirodno, da. Da, i nisam morala toliko da učim te neke predmete, a mogla sam da se posvetim, ne znam, književnosti ili izbornim predmetima kao što je grčki jezik, to mi je bilo nešto skroz novo. Tako da ima tu i prednosti i mana. Završila si ekonomsku školu, što je, mislim, isto interesantan izbor. Više bi se očekivalo da si išla u gimnaziju pa na jezike, tako dalje. Ali ekonomska škola ti pruža mogućnost da se možda u životu baviš nekada i nekom drugom profesijom, pošto si osposobljena. Jesam, ali ja sam u trećoj godini srednje škole shvatila da mene ekonomija apsolutno ne zanima, zato sam ja otišla na drugu stranu. A gimnaziju nisam upisala zato što nisu me privlačile, ne znam, fizika, hemija i tako te neke oblasti, pa sam otišla na ekonomiju jer moj brat je takođe išao u ekonomsku školu i meni se to tad svidelo. Međutim, videla sam da ekonomija prosto nije za mene i opet sam se vratila na umetnost na neki način. Da. Rekla si već da bi volila da predeš slovački, odnosno da učiš slovački ljudi čiji to nije maternji jezik i nije blisk, nego kao skroz strani jezik. To sad moguće i na raznim načinima, u medijima, na internetu i tako dalje. Da li si imala nekih pokušaja u tom smislu? Nisam još. Da li te to zanima ili te baš zanima ovako ex katedra da budeš u razredu i, mislim, razredu odraslih sve jedno? Volila bih ja da probam i ovaj način i ovaj, jer... Sada sam obično, pošto je i ova situacija sa koronom, mnogo ljudi drži predavanja preko interneta i mislim da će to sad postati i rutina. I kad prosto prođe ova situacija, jer je ljudima tako lakše
da uče neki strani jezik, nego da neko dođe kod vas ili da se naprave grupica od po 15 ljudi. Tako da voljela bih da predajem tako nekome preko Skype-a ili preko Zoom-a, ali naravno da bih želela i da probam i učionici. Da li radiš planski u životu i da li imaš neki plan za budućnost i da li možeš da kažeš kako sebe vidiš kroz nekih 10 godina? Prvo bih voljela da završim fakultet i voljela bih da upišem master, to jest voljela bih da nastavim sa studijama. Sad, da li će to opet biti nešto na filološkom fakultetu ili nešto drugo, to i dalje ne znam, vidjet ću. Ali sad nemam neke velike planove jer pokušavam da iskoristim svaku priliku koja mi se pokaže u životu, jer opet nikad ne znam gdje ću završiti i da li ću se ja danas sutra baviti ovim čime, što uopšte studiram. Dobro, hvala ti na ovom razgovoru. Želim ti dalje uspeha. Hvala vama što ste me pozvali.